allí na što. Odjetite. Mami na ruka, mami na krilo, meni je uvek najdraža bilo. Mami na oko uvek na glađe, nije reč na uvek slanje. Mami na ljubav od slane sklanje, njen zavrije je svet u pijanje. Sve što je najljepše, neka se zna, mama mi da. Ajmo svi zajedno. Bila! A koga su rodile ove žene? Naša roditelje. Bravo, Mila. Vaše roditelje. Neka žena je rodila mamu. Ajde ti svoju. A neka tatu, ona koji ima mamu. A neka mamu i tatu. Da, mama, to je živa sad. Mama, to je osmijek zore. Mama, to je bijeli dan. Mama, mama, volimo te i srcu nosite. Da li se vama bake dopadalo našo sobo i naš vrtić? Neće bake, ti niste ni bile nikada u vrtiću. Da, dobro zna. Nekima sam ja i decu gajila. Pa možda, kad sam bila mlada, možda... Ako nešto nije bilo u redu, izvinite, ali sad se s godinama sve to menja. Znate, ako nešto nije bilo u redu, oprostite, ali ja sam se trudila, da. Onda ćete svi, ne, neću reći ja sam samo ovaj ili ovaj ili ovaj. Svi ćete, imamo vremena, bake su odvojile vrede, mnogo ste lepe bake, i neka ste odvojile vrede, znate, i vi koje radite, i vi koje ne radite, ostavite me trenutak, uspomene, pre neki dan, ja tako vašoj deci, vašim snagama, vašim čerkama, zetovima, sinovima, pustim na grupu, uspomene sa mog telefona. Jedan konac i Bogdan Ularđić sa svojom božancom, lepoticom, sadi luk i pokazuje na koji razmer ide luk. Tako da, mnogo toga ima lijepo. Mnogo toga. Svi zajedno, ovo! Ne, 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 ne
Ja neću biti skromna, ali ću reći da su oni... Znate, to je hleb u mjesi. Tako da, trudite se da što duže trajete. Uživate. Ja opet ću vam reći, ja nemam decu. Ali znam od moje majke, od moje bake, i od mog iskustva skoro 40 godina kako babi i dede uživaju, kako vole svoje unuče. To je posebno ljubav. Znate, ali vi imate, vi ste stariji, vi ste staloženiji, vi imate vremena, sada. Dok ste bili mladi, stalo ste žurili zbog ovoga, ovoga ili ovoga, a sada ste bili, sada vam ništa nije teško. A u mladosti su možda bile preče neke druge stvari, neke nebitnije stvari, a sada oni, oni. A oni su, evo vidite i sami, oni su svi međusobno jako vole, jako. Ali oni, oni se ponašaju onako kako im se priča. Znate, ja ako želim, to jest kad će ja, možemo da znamo razne situacije. Drugari, šta ja to imam uključeno kod vaše kuće? Kamera! Na sredi. Sa mojim telefonom. Ja sam se konektovala i vidim sve ko što radi. Ali gledam TikTok, Zagor, Filipa i ostale gluposti. A tako ima divnih stvari. Tako lijepih, prelepih stvari. Ja ću da osjeću. Thank you.
ljubav za udavo. Mua! E, tako on je naš prijatelj, veli.